ne ispadne da, da se niste dobro razumeli. Gradsko veće je donelo rešenje o postavljenju vršioca dužnosti uprave za građevinu, tako da ne ispadne da, da je gospodin Stanković potpisivao nešto da za to nije imao ovlašćenja, znači odmah da se razumemo. Tako da, da, da ovaj, bez obzira na igru reči, svi papiri su potpuno čisti i legalni, ništa bi se rekao. Znači, nije bilo nikakvih nejasnih stvari tu. Što se tiče ovog vašeg pitanja, dakle, Zavod za urbanizam izdaje lokacijske uslove, odnosno crtava gde koja, koji objekat montaže može da se nađe, a onda gradska opština raspisuje licitaciju i onaj ko izlicitira dobija određenu poziciju. Ono što je grad samo između ostalog traži od zavoda da i od gradskih opština kada se između ostalog licitiraju pozicije da se u najužem gradskom jezgru licitira, a da to bude ipak objekat koji je tipski i koji vizuelno liči na objekat. Zato smo i sa starim vlasnicima pojedinih objekata razgovarali da svoje postojeće trafike izmene i da sada u ovom trenutku u postupku procedure kod našeg glavnog gradskog urbaniste jeste da se pojedine lokacije daju, ali da to prosto taj objekat liči na objekat koji može da zadovolji centralno gradsko jezgro. Tako da ljudi koji su izlicitirali, ljudi su i dobili. Ne znam konkretno šta vas spomenuli ste firmu. Pa firma Moj kiosk je dobila više lokacije u samom centru. Pa šta je to problem? Ljudi su napisali na društvenim mrežama da je nastala prava epidemija kioska, imali su primjedbe na lokacije koje su određene, da su na pešačkoj staci u blizini trotoaru ili na mestu gde je uklonjena trafika iz razloga da kao ne bi narušavala izgleda do crta, a sad je opet na tom mestu. Ne znam koje su to pozicije u gradu gde je bilo koji objekat postavljen, a da nije trebalo da bude tu, dakle nema odstupanja jer ih upravo radi zato. To što je bilo po društvenim mrežama, a društvene mreže danas služe ni za što drugo nego za razračunavanje i za gubljenje vremena, to bih volila da vidim da li je i dalje tako, koliko ja znam i. S druge strane, u najužem gradskom jezgru saglasnost daje takođe Zavod za zaštitu spomenika kulture. Da li je nekada bila trafika, ne znači da ne može da bude druga trafika na tom mestu, jer je to sve stvar licitacije. Dakle, neke pozicije u gradu, neki ljudi su izgubili do 31.12. su imali, nisu više licitirali, došli su neki drugi ljudi koji su licitirali i nama je to jako važno, jer gradske opštine od toga između ostalog imaju prihod koji je u gradskim opštinama. Do sad nismo imali nikakve primedbe ni od koga da je neko izgubio, neko dobio, neko nekome je zauzeo mesto. Dakle, procedura postoji, procedura je poznata, ljudi koji drže lokale od toga žive u tom znanju, tako da ovaj, svako ko se na bilo koji način osjeća ugroženim neka dođe da vidimo o čemu se radi. Dakle, lokacijske uslove izdaje zavod i ucrtava zavod za zaštitu, odnosno zavod za, za ovaj, urbanizam, a same gradske opštine ovaj, licitiraju i to je to. I ja kao gradonačelnik mogu da vam kažem da su vizualno te trafike jako lepe i da kažem ne sam vidješnje za naš grad, evo ima ih u mnogim drugim gradovima. Lepo je, kamo sreće da i drugi naši kiosci, posebno kiosci brze hrane izgledaju uredno, normalno i nešto što može da bude u, u našem jeziku.